Moje poštovanje, gospodine Nikola, odavno se nismo čuli i moram da priznam, veliko mi je zadovoljstvo i po ovoj vrućini i ovom paklenku pričati malo sa vama. Hvala najlepše na pozivu. Pozdravljam vas i vaše slušalce. Čast mi je da ste me se setili i pozvali, čak i u ovako teškim klimatskim uslovima, da malo razmenimo misli i aktuelne događaje. Ima ih toliko da ne mogu se čini pobrojati. Ali ono što je, da budem iskren, ovih dana najaktuelnije, iako se nekako možda malo gura u stranu, to su potočari Srebrenica, veliki problem, stalno nam se spočitava da su mi neki genocide narod, smo radili genocid, iako je tri puta više srpskih žrtava o kojima se apsolutno ne govori i za koje još uvek niko nije kažnjen, ni vezano za Srebrenicu, ni vezano za Kravice. Znam, to i mene boli više nego bilo šta. Mogu bi trpeti bez hrane, bez vode, ali ovo me toliko peče da ne smijem da prekoračim granice kulturnog razgovora, šta bi im sve rekao, koliko sam povređen zbog toga. Ali naš narod mora da shvati ono što ja ponavljam stalno i pre od 2011. godine. Mi smo okupirana zemlja. Nama okupator stoluje u sred Beograda. Zauzeo je celo ministarstvo odbrane da bi nas ponizio. Odatle daje naloge i vojsci, i vladi, i predsjedniku, ovom umobolniku na čelu Srbije. I oni to mirno prihvataju da im polusvet očitava lekcije da smo mi genocidan narod i da moramo da priznamo genocid u Srebrenici. Ljudi, molim vas ko Boga, otvorite leksikon, otvorite slovo, pogledajte šta znači genocid, njegovo tumačenje. Da li to znači pobediti vojnu terorističku silu iz nekog grada, opštine, koji jedan narod ubija danonoćno ili šalje ekipe, bataljone krvavih ruku po okolnim selima radi klanja srpske nejače? Da li to znači genocid? Molim vas, ovo u Srebrenici apsolutno po svim standardima na svetu ne može biti proizveden u genocid. To nije ni ratni zločin. Kogod zine, jezik bi mu iščupao. To ni ratni zločin nije. To je bila odmazda nad jednim manjim brojem koji su preživjeli odbranu Srebrenice. Ja sam svojim očima gledao generala Ratka Mladića u TV dnevniku kada se obraćao ujedinjen na UNPROFOR-u u vojnim snagama Ujedinjenih nacija, gde je ultimativno zahtevao ili zaustavite te bataljone zločinaca koji noću izlaze u okolna sela i kolju nejač, ili ćemo morati da osvojimo Srebrenicu iako je pod vašom zaštitom. Nisu ga poslušali. Ja mogu slobodno i odgovorno da tvrdim da su ga upravo UNPROFOR snage slale i upućivali tog zločinca Nasera Orića da vrši zločine, da bi ga izazvali i provocirali da uđe u Srebrenicu. Ti vojnici te Islamske republike, kako su ih kasnije nazvali, koji su poginuli, oni su poginuli u odbrani Srebrenice, a ostatak, oko šta ja znam, koliko se navodi, koliko ja znam, pazite, ja ne izmišljam, nisam bio prisutan, ja samo navodim brojeve koji se navode u meritornim dokumentima i knjigama čak. Oko 2000 ljudi je poginulo u proboju ka Tuzli. Znači to je oko 3500 žrtava u borbama i u pokušaju proboja ka Tuzli. Oni su iskupili na gomilu i rekli to je srpska vojska izvršila genocid. Izvinite, tu laž demantuje onaj video snimak
generala Ratka Mladića, koji nije bio prisutan tokom osvajanja Srebrenice. On se pojavio sutradan, koji je tapšao po licu decu tih vojnika, tih ubica, tih zločinaca, strpao u autobus, pozdravio i sve, dao im hranu, vodu i poslao svom narodu. Da je bio genocid, niko od njih ne bi izašao iz Srebrenice. Dajte razlikujte žito od kukolja, istinu od laži. Nemojte baratati činjenicama. A svako, apsolutno svako ko u Srbiji kaže da je to bio genocid i prebacuje zločin na srpski narod, to je najveći zločinac u istoriji srpskog naroda. Verujte mi, sutra kada bi bio u mogućnosti da utičem na vlast, onaj ko bi istakao ili izneo reč genocid u Srebrenici da je to srpski narod uradio, taj pre 10 godina ne bi izašao iz zatvora, da ne kažem da bi i možda i visio. Ljudi, razumite me, svako ko priča i svaljuje krivicu na srpski narod, to je korumpirani izdajnik koga strana zapadna vlada ili okupator plaća da nanosi ljagu na srpskom narodu. Molim vas, iza toga stoje jako daleko sežne namere, planovi. Vidite, kao prvo, ti zločinci, Englezi, Belgijanci, Amerikanci, Nemci, koji su vršili vekovima zločine i genocid na svim državama, praktično na svetu. Pa Nemačka je samo u prošlom veku 3 genocide nad srpskim narodom izvršila. Oni pokušavaju da operu svoju savest i da prebace krivicu na srpski narod. A druga stvar, to isto nemojte da smetnete sa uma. Ukoliko bi im ta namera prošla, onda bi bili oslobođeni tužbe Srbije bilo kad, sutra, prekosutra, kad ove izdajnike pohapsimo, da podnesemo tužbu za te genocide nad srpskim narodom. Oni imaju to na umu i to se mora otvoreno reći. Ja lično sam, mogu da se pohvalim ako mi dozvolite, i to jeste za pohvalu. Ja sam 2015. godine sprečio, odnosno spasio čas Srbije kada sam sprečio one monstrume u crnom, kako se zove ona organizacija Žene u crnom, koje imaju diplomatski imunitet i koje imaju apanažu iz američke ambasade, kojima je lično ambasador Kirby naredio da izvrše performans leganjem po stepenicama Narodne skupštine sa tablama u rukama na kojima bio napisan onaj izmišljeni broj takozvani žrtava, odnosno žrtava takozvanog genocida u Srebrenici. Zamislite vi takav prizor. Da nije to sprečeno, u ovom slučaju mojom zaslugom, zalaganjem sopstvene slobode, svakog 11. jula u budućnosti te slike bi bile prekrivene, odnosno objavljene na svim naslovnim stranicama zapadnih novina. I policija je na neki način bila na moje strani. Ja sam prvo, kada su oni zakazali taj svoj performans, odmah zakazao javni skup u isto vreme, na isto mesto, i pozvao sam sve građane Srbije, sve političke stranke da nam daju podršku, da to sprečimo po svaku cenu. Od svih stranaka samo se radikalna stranka, Srpska radikalna stranka, odazvala deklarativno da će doći na moj poziv na taj dan da to sprečimo. Policija je onda, zato i kažem, stala na našu stranu, ne moju, nego stranu srpskog naroda, zabranila bilo kakav javni skup i tim monstrumima u crnom i nama, građanima Srbije. Ja sam poučen jednim iskustvom kada mi je policija zabranila javni skup zbog krađe izbora 2012. godine, a samo dan kasnije dozvolila Dverima po istom razlogu na istom mestu da drži javni skup
i tako dva puta za mjesec dana, znači ne vjerujući policiji da ja povjerujem da je zabranjen javni skup, da ne izađem, a oni onda dozvole tim monstrumima u crnom, mi smo onda izigrani. Vremena za popravni ne bi bilo. Ja onda prijavim lični protest, što mi ne mogu zabraniti po Evropskoj konvenciji o zaštiti ljudskih prava i osnovnih sloboda. Beograd je bio blokiran. Od železničke stanice gdje je voz ulazi u kordon policije. Prilikom izlaza buljuk policije, na izlazu buljuk policije s maricom. Na svakom ćošku do skupine bio punkt policije. Hapsili su decu, maloletna lica sa majicama, dosta laži o Srebrenici na grudima. Ja sam uspeo da se provučem do same skupštine. Bio sam uhapšen, ali sam sprečio da se održi taj performans. To je bilo zabeleženo i lično je Kirby naredio policiji, ambasador Kirby naredio policiji da me moraju i uhapsiti i kazniti. Policija me privela, nisu me zadržali u pritvoru, nisu me odveli kao ranije direktno kod sudije za prekršaj u Marici da mi izreknu kaznu, nego su samo napisali prijavu prekršajnom sudu. Molim vas, koliko sam bio u pravu, dovoljno vam govori da je i policija i prekršajni sud da su bili na mojoj strani kada sam objasnio zašto sam došao pred skupštinu da javno pozivam vojsku i policiju da uhapse predsjednika Srbije, vladu i generalštab zbog izdaje naroda i države. Oni su držali taj predmet do apsolutne zastare 4 godine. Mogli su mi u svakom trenutku kazniti i poslati u zatvor najmanje 3 mjeseca. Ne, bili su i oni svesni šta sam učinio. I posle 4 godine dobijem rešenje da se ta prijava odbacuje i da mi policija mora vratiti 4. oduzeti megafon. Ja sam otišao posle sa tim rešenjem u viši prekršajni sud i meni su taj megafon vratili. To je prvi vraćeni megafon od 4 oduzeta tokom mojih opravdanih i po ustavu i zakonu održanih protesta pred Skupštinom, predsjedništvom Republike Srbije, vladom, generalštabom, televizijom Srbije. Ali kažem vam da to nije urađeno. Taj pritisak je bio neizdržljiv. Jer ceo zapadni svet bi video tu monstruoznu sliku tih mrcina monstruma kako leže po stepenicima sa onim brojem, kako vrše pritisak na skupštinu da se prizna genocid. A mi smo onda izbrisani i kao narod i bez prava da se žalimo na svoj na genocide izvršene prema nama. Pa ljudi, otvorite malo knjige iz istorije. 7. februara 1942. godine. U selu Drakulići, Motike, Šarganovac, u toku noći, od 4 sata do 12 sati, bez ispaljenog metka, ubijeno je 2.500 Srba u tim selima, među njima 551 dete, od 10 do 11 godina. Ljudi, da li vi shvatate šta to znači? I takav polusvet nama da predočava da smo mi genocidni. Pa čujte, zaista se s mukom uzdržavam da im ne kažem šta mislim o njima. Zašto te žene koje se nazivaju majke Srebrenice, da ne upotrebim neku drugu nekulturnu reč, zašto one nisu pitale svoje muževe, očeve, braće? Odakle se vraćate svako jutro krvavih ruku? Zašto ih to nisu pitali? Svaku noć se oni vraćali krvavi ruku do lakata. Zbog klanja nejači po okolnim selima. Bratuncu, Skelani i druga sela. Idite u Drakulićima, pročitajte koliko je žrtava bilo te 42. godine. Da li su oni svesni šta rade? Oni ponovo prizivaju bratoubilački rat. Ali ako se to još jedan put desi, ja im mogu odgovorno reći, niko živ neće ostati. Dosta je više bilo.
Moramo to jedan put prekinuti za uvijek. Da, ali da ne bude da samo imamo, da su bile žrtve samo 1942. godine. Ne, nego žrtve su bile 90. godina, negde oko 3000, oko 3200 srpskih žrtava. Govorio sam o Naseru Oriću, šta je radio, koje žrtve je pravio oko Srebrenice. Ne može se prebrojati. Razumite? Ne može se prebrojati. I niko nikada nije pomenuo genocid nad srpskim narodom. Niko nikada. To je bio, da, recimo, to je bio primer genocida kad je ubijano i, kad su ubijane i deca i žene, ali i muškarci, dok za razliku od Srebrenice su ubijani samo isključivo muškarci. To nije bio, kažem vam, ni rat, ni zločin. To je bila odmazda u nekom manjem broju. Pa ljudi, pa armiju Republike Srpske su činili vojnici iz tih mesta koje su bile ugroženi. I šta mislite on sutra u Srebrenici kada je bila osvojena, prepozna među zarobljenima one koljake koji su mu pobili porodicu, da ne kažem šta radili sa nejačim. Pa nema Boga. Nema Boga na ovom svetu. To je moje prirodno sveto pravo da mu dođem glave i to bih uradio i danas i sutra bez ikakvog suda. Kakva komanda? Ko bi mogao da me spreči? O čemu vi pričate? To je bila opravdana odmazda. To se tako zove po međunarodnim vojnim standardima. Kakav zločin? Čemu vi pričate, ljudi? To je bila borba da se osvoji jedno mesto odakle su zločinci izlazili noću u okolna sela i klali nejač, srpsku nejač. Sad to treba da im se dozvoli i dalje. Sad se postavlja pitanje, ljudi ne shvataju, koliko ja vidim, da stalno se priča o tome, to nije osuda naroda, to je osuda pojedinaca i tako dalje. Međutim, to su floskule. To su floskule. Kogo to zine, za gušu. Dosta je više bilo takvih mislilata, džubrat. Da. Neprijatelja srpskog naroda i izroda. Ono što je realno, sa to gledamo i po nekim medijima i čitamo, znači na, sa druge strane, je li tako, mišljenja, to je da definitivno oni predstavljaju Republiku Srpsku kao genocidnu tvorevinu, da je to jednostavno, da nema pravo na legitimitet i da ukoliko bi se priznao taj genocid, takozvani genocid zapravo, prošlo bi do ukidanja Republike Srpske, ali i mnogih drugih nedaća koje bi se navale na ovaj nesretni narod, izmučeni narod. E sad vi meni kažete da li bi nekako to moglo da se spreči, i šta bi mi mogli da uradimo jednostavno da ne dozvolimo da se konačno ovde prizna da je taj takozvani izmišljeni genocid u Srebrenici? Može da se uradi. Apsolutno se može. Genocida nije bilo, niti se može srpski narod optuživati za genocid. A način kako se to može uraditi, ja vam odgovorno tvrdim, za pola sata. Izađemo svi zajedno na ulicu sa motikama. Pazite, sa motikama. Nikad više praznih ruku. I da prinudimo vojsku i policiju da izvrše svoje ustavne dužnosti za kojih taj isti ojađeni narod plaća i da uhapse umobolnika na čelo Srbije, vladu i generalštab zbog izdaje naroda i države. I da ih prinudimo da nam omoguće da na prinudnoj sednici prenesemo vlast sa Narodne skupštine na vladu nacionalnog spasa. Ali po našem predlogu, ne po čaši, neću dozvoliti da nam uvale novog Vučića, novog kalifa umjesto kalifa. Ne. Ja svojim obrazom i životom garantujem za svakog čoveka koga ću da predložim u vladu nacionalnog spasa. I gotovo. Okupatora proterujemo. Svim ambasadorima zemalja koje su priznale lažnu državu Kosovo dajem 6 sati. Ne 48 sati po Bečkoj konvenciji o diplomatskom osoblju. 6 sati. Spakujte se i marš iz Srbije.
jedan minut ostanete duže, bit ćete uhapšeni i u stotnom vagonu ekspedovani do granice. I mi smo jedan put zauvek završili sa njima. A onda tužbom Međunarodnom sudu pravde tražiti poništenje svih priznanja lažne države Kosova. Jer ne možete biti članica Ujedinjenih nacija i ujedno negirati rezoluciju 1244 Saveta bezbednosti. To je nespojivo. I svi ovi koji pričaju i mudruju da ne upotrebi neku goru reč, da međunarodna pravda više ne postoji, Međunarodni sud pravde bi morao tu odluku koju tražimo, to rešenje o poništavanju svih priznanja lažne države Kosovo, da donese ili bi se same Ujedinjene nacije raspale. One su donele rezoluciju 1244. One su donele povelju Ujedinjenih nacija koju moraju sve članice da poštuju. Ili, tu više priča nema. Ja vas molim, svakom ko zine drugačije zapušite usta. Dosta je više bilo mudrovanja, dosta je bilo više filozofiranja, dosta je bilo tih estradnih zvezda koje sve znaju, koje pričaju šta će biti, a niko ništa ne predlaže. Pljunite ih u lice kad ih vidite na ulici. Dosta je više bilo takvih priča. Imamo rešenje. To rešenje iznosimo od 2011. godine. 51 put sam bio pred Skupštinom, predsedništvom Republike Srbije, generalštabom, vladom, televizijom i iznosili smo taj stav, taj predlog. U svakoj prijavi policiji za javni skup detaljno napišem tačke dnevnog reda prinudne Narodne skupštine kako bi se mogli jednom zauvek osloboditi okupatora i izdajnika. Ne samo okupatora i izdajnika, sve one koji su nas od 90. godine izdali, ali pljačkali do gole kože. Iznosi koji su opljačkani od ove naše zemlje su nezamislivi. Pazite, nezamislivi. Ne možete nijednu cifru da iznesete, pogrešit ćete. To je toliko opljačkano da vam ne mogu opisati. I kada to uradimo, kada se obračunamo sa našim izdajnicima, onda kažem, gospodo, sad se usudite da pređete na crveno preko ulice, na pešačko, na crvenom svetlu, na semaforu. Sad se usudite. Reč demokratije ću zakonom da ukine. To ne postoji. To je najveća obmana u čovečanstvu. To nije funkcionisalo ni u staroj Grčkoj, Sparti, šta znam. To je bila laž. Na trgove nije izlazio ceo narod. Nego samo gazde koji su imali svoje robove, svoje radnike. Oni su odlučivali o državi Sparti, o državi Atini. Nema demokratije. Vaše pravo se završava na granici mog prava. Čik, preko vratite ga. Čik. Čoveč, vi ćete biti najslobodniji građani na svetu. Samo dok ne prekoračite određene granice. A ja bi se za to postarao da ih morate poštovati. Pa ne može drugače da funkcioniše svet. Pogledajte na zapad, postoji zakon, on se primenjuje i vi trpite represiju ako ga ne poštujete. A šta vi hoćete kod nas? Da za vas ništa ne važi? A hoćete demokratiju? Takva demokratija ne postoji nigde na celom svetu. I svako ko vam bude pričao, treba ovo, treba ono, a ne kaže kako to da uradi, on laže. On je kupljen od okupatora. On radi za ovog izdajnika. Pa gledajte ovo na internetu. Pa to su estradne zvezde. Svako vam priđe šta bi trebalo, šta bi moralo. A niko ne kaže kako, niti šta će da uradi dan kasnije. Samo dan kasnije, kada sruši ovu vlast. Šta će da uradi?
Pa naši politikanti se nameću okupator. Okupator. Pa da ne vidite Čanka, on se zalaže za samostalnu Vojvodinu. Iako je to 99% protivno želji građana Vojvodine. Znači on ne pokušava da pridobije biračko telo za sebe, nego se on nameće okupatoru. Ja ću to da uradim ako me izaberete. Čeda više tako. Kosovo je otpisano. Znači on se nameće, nudi se okupatoru. Ja sam taj koji će vašu ideju da sprovede. Podržite mene. Dajte, otvorite oči ako Boga znate. A da ne govorim o ovaj genocid koji se trenutno od naše namesničke vlade sprovodi nad stanovništvom Srbije. U septembru će početi umiranje stanovništva kao da smo muve. A oni će reći, to je došao delta soj COVID-19. Ima li nam spasa, gospodine Nikola? Ima, rekao sam 51 put pred Skupštinom, predsjedništvom, generalštabom, vladom, televizijom, narod mora da izađe na ulicu sa motikama i prinudi vojsku i policiju da brane ustav. To je njihova ustavna dužnost zbog kojih narod i plaća, da svako ko gazi ustav i naša ustavna i zakonska prava mora biti uhapšen. Prema tome, predsjednik Srbije, vlada, generalštab, svi tajkuni i političari moraju biti uhapšeni i procesuirani. Do poslednje. Samo onda Srbija može da krene napred. Sve ostalo je prazna priča i trpljenje genocida koji se sprovodi nad nama. Na ovaj ili onaj način. Hvala vam puno, gospodine Nikola. Znači, motika je rešenje. Tako je. Bez motika će spasiti Srbiju. Bez motike nema nas spasiti. Motika nas je i odhranila.